Velik pozdrav ljudi, ja sam na meni, dobro ćemo na ovom video i ljudi, danas ćemo igrati Drum League Soccer 8-19. Znači ljudi, dugo nisam snimao Drum League Soccer, vidite sa iša, imao sam dosta obaveza, škola itd. Znači, vidite što ovdje treba, tu vidite, 37 minut, 34 sekunda, znači ja sam dao go, Pujo je to izdao go u 11. minutu da pobedemo 1-0. Ovo je znači kup utakmica, Global Challenge kup Round 1, jedan protiv Hamilton. Znači ja nisam primijetio čim sam dao go, prekinulo mi se snimanje i ne kažem šta. I nisam, idem ljudi, vidite što je oko loša rezolucija, šta ću da radim. Ne mogu ja sad bolje, zato što snimam preko telefona, trebam to ovo. Ovo je znači da kompjuter, verujte mi, meni je ovdje loša grafika, to mi se isto ne sviđa. Što mi smo mogli poboljšati, dok je nekim igricama lupam, koju imam trenutno na kompu, Free Fire, PUBG, Piper.io, tu je baš ekstra grafika, inače i sutra će naravno izađe klip novi. I sad, pošto je to počeo leti raspust, jebe školu. Imam dosta da snimam, samo ću napraviti pauzu, 29. pivana pošto idem nešto sa školom. Bravo! Kujovc! Ja rekao faul, nemoj tebe materija! Kako sudiš tu osad kad se ja uzem loptu? Bože ko... Kujan je pristojnost, mam. Mu jebem ja. Idemo, ne da se... Bravo. Ajmo mali. Ajmo. Brži si. Centriraj. Ijo. Ne. A bio sam blizu, ljudi. Ja gesa. Trči mali, trči. Skidaj kile. Bravo Tomas. Jedem ti Tomas materija. Potrči, ajde. Bravo. Šta me bravaš, jedem. Proti ga bre. Bravo. Idem. Ajmo pas. A dodaj, lepo. Joj, samo ljudi da zadržimo prednost. Ovu jedva sam ni dao ovaj gol, može se reći slučajno. Ovi ispali, jebo ih ti. Ajmo bre. Ajmo, šuti. Ne. Kako loš šutač, došao sam od prilike do ovdje, raspalio vamo. Ne. Dem bre miš. Vamo. Bra. Bravo. Ajmo Tomas. Bravo Mari, ajmo Mari. Centriraj gore. Šta uradi crni Mari? Češ ti da ne daj Bože. Zasereš ovdje, trči u nas. Misli da će stići, a oćemo sutra. Kraj, ljudi, dobro je. Uspjeli su da povedemo 1-0. Igrač utakmice Liano Gort. Naš odbranjeni igrač. Još idemo, vidite kup ko se igrao. Šta je radila Parma? Nebitno. Sljedeća runda nam protiv Rodom. Idemo nešto mi ovo pokazuju. Dobro. Super. Very good. O, Kolarovlad. Kolarov. Laj, kurzava, naravno ti će se kupljati pare za nekog dobrog igrača, vidite. E bi sad mogo kupim, eto koga bi mogo kupim. Mogo kupim, ne bi mogo nikog dobrog. A dobro, nije bitno. O, Kilsena bi mogo. Ali ja ću ljudi sad kupiti, probam, eto, 1100, 1200. A ne dužim ljudi, idemo dalje, i utakmica u ligi, čekaj da je tu, idemo ovdje, idemo male izmjene, napravimo rolls,
moderator, ne, aj moderator napad, pozicije, nije pozicija bre, postava, 3-4-3 formacije će mi biti, daj, ajde, da ostaće Alisson ovde, Hideges ovde, ovaj mali ovde, ovaj ovde,